uglavnom su motivi pejzaža, to je ono što nju inspiriše, tako da imamo motive i studenica i najviše iz naše kraje, s obzirom da je ona dosta vezana za Pirot, ono voli, poreklo je takođe iz Pirota, i onda je imala motive iz sa Basare, dakle Vidlić, Predalio, Pirota, Jerma, zaista jedna inspiracija širokog obima, ali u osnovi je znači pejzaž, tehnika akvatinta u boji koja prati intenzivan kolorit, ali sve je to sažito na jednom mestu, zaista ovaj, vrlo kvalitetna i profesionalno urađena grafika. Mislim da ćemo ovih dana zaista uživati u svemu tome, s obzirom da redko kada ima grafiku kvaliteta, naravno to govori i njena ovaj, profesija i njen dugogodišnji posao u svemu tome, rad sa studentima, ali pre svega njena profesionalnost u oblasti umetnosti. Nama je svakako to vrlo bitno da imamo u fondu ovaj, zavičajne umetnike, tako da je ovo deveti po redu legat sa zavičajnim umetnicima, naravno ne tu nestajemo, ali nas je iznenadila njena ovaj, da kažem, znatnost da upravo izašlo popolni grad, što je zaista redkost i prosto smo još uvek zbunjeni da tako nešto može da se desi, ali to je veliki poklon za galeriju i grad u celini i svakako ćemo mi to ceniti. A nemamo ni veliki broj grafika, imamo neke crteže i fotografije, ali da kažem da je ovo prva veća kolekcija grafika, svakako ćemo to udružiti s ustanom legatima, ali morat ćemo da razmišljamo i o samom smeštaju, tako da je sada na redu, pored klizeće police, jedan fijokar gde ćemo držati grafike, crteže i svakako ovaj legat.